Naš svetski poznat umetnik koji fascinira kako svojim sviračkim umećem, tako i izuzetno moćnim glasom Slobodan Trkulja, uneo je u zvuke izvornih pesama modernu notu i ovaj muzički žanr uživa sve veću popularnost. Na muzičkoj sceni prisutan je dve decenije, koliko je pazovačka publika i čekala na njegov nastup. Rekao bih da je time ovo veče još više posebno. Drago mi je da sam ovde i nekako se potvrdio taj neki moj osjećaj da ljudi u malim sredinama zaista žude za kvalitetnim i lepim stvarima. Prvi koncert je rasprodat, bio pa ja mislim jedno 5-6 dana pre samog događaja i vidim koliko su ljudi onako i srdačni i topli u Staroj Pazovi, prosto drago mi je to da sam ovde. Poznat je po prepoznatljivom performansu i uvođenju inovacija na svojim nastupima. Na koncertu u Staroj Pazovi nastupio je i u pratnji hora Zvonce, sa kojim je nedavno snimao u Staroj Pazovi u okviru projekta za decu Sirije Balkanopolis i prijatelji, a u kome je okupio svetska muzička imena. Snimanju pesmi Petrion je bilo odlično, takođe jedna nova dimenzija, jedna nova emocija koju su oni mogli da osete prilikom tog snimanja. Oni će vratno biti prvi hor koji nastupa sa mnom, a da nije, da kažem, vizantijski hor. Nešto smo malo probali, nisam hteo da uvežbavamo previše jer volim da na samom koncertu se stvari malo desi spontano. I negde bih voleo da i oni osete binu i scenu kao nešto gde mogu da budu slobodni. Muzika ne teži ka savršenstvu. Savršenstvo u muzici je osmeh na licu i radost sa kojom se ona izvodi. Nastup Slobodana Trkulja u Staroj Pazovi i magija koju nosi ovaj muzičar ostaće sigurno upisani u istoriji kulturnih događaja.